Dragi prijatelji, večeras ćemo raditi jedan slučaj koji je 2017. godine veoma uznemirio Bačku Palanku, a boga mi i celu Vojvodinu, pa slobodno mogu reći i kompletnu javnost. Naime, desilo se ubistvo jedne pekarke ispred same pekarske radnje u Proleterskoj ulici u ovom gradu, u Bačkoj Palanci. A ta prodavačica zvala se Jasmina Davidović. Ko je zapravo bila Jasmina Davidović? Jasmina Davidović je rođena 1963. godine i živela je maltene skoro ceo svoj život u Kragujevcu. Tamo se bila i udala, zasnovala porodicu i iz tog braka imala je 3 dece, 2 kćeri i 1 sina. Međutim, kako sve to ide nekada neplanirano u životu i kod nje nešto u tom braku nije sve išlo kako treba, nisu cvetale ruže i negde 2012-13. godine ona se razvodi od svog supruga. Prilikom te brakorazvodne parnice, dok je trajao taj proces razvoda, sudski je sin pripao ocu, a kćeri su otišle sa majkom. I Jasmina, bez obzira što nije imala nikakvu familiju u Bačkoj Palanci, ona je odlučila da dođe u taj gradić da bi tamo počela život od nule. Zapravo, našla je preko nekih svojih prijatelja posao da radi u pekari, da prodaje hleb, peciva i sve ostalo, zato što je taj posao u jednom periodu radila i u Kragujevcu i mislila je da će se tu najbolje snaći. I na kraju krajeva tako je i bilo. Jasmina sa ćerkama dolazi u Bačku Palanku, a sin ostaje da živi sa ocem u Kragujevcu. Ćerke ubrzo posle dolaska odlaze za Novi Sad, jedna zbog posla, počinje da radi u Novom Sadu, a druga je nastavila školovanje. Jasmina Davidović se odmah zaposlila u jednoj pekari i bila je izuzetno dobar radnik. Ona je bila jako ljubazna, uvek pozitivna, nasmejana i zračila je nekom posebnom energijom i kupci su je obožavali. Čak su pričali da kada ona počne da radi u nekoj od pekara, odmah se maltene poboljša kvalitet samog hleba. Ona nije radila u proizvodnji da je proizvodila hleb, ali kada se hleb proda sa nekom dozom ljubavi i sa osmehom, i on je slađi. Ljubaznost je velika stvar, a ova žena je zračila i pozitivnom energijom, a i ljubaznošću. I tu njenu ljubaznost su mnogi primećivali. Ne samo poslodavci, to su primećivali i kupci. I neki su to sa dozom simpatija cenili, a neki su se, boga mi, i zaljubljivali u Jasminu. S obzirom da je imala neprijatno bračno iskustvo, da se skoro razvela, nije odmah upadala u te neke veze, ali ipak je popustila i počela je da se zabavlja sa jednim čovekom koji je ne samo što je 11 godina stariji od nje, nego je i 25 cm niži od nje. A ko je zapravo bio taj čovek? Njegovo ime je Dragan Rikanović. On je poreklom iz jednog mesta između Bjeljine i Majevice. I negde u toku rata, kada je besnio građanski rat u Bosni i Hercegovini, ovaj čovjek se pojavio u Bačkoj Palanci, došao je onako ne kod nekog, nego jednostavno nije imao ni jednog rođaka u tom gradu. I obično kada neko dođe u neko mesto, dolazi zato što tamo nekog poznaje ili ima rođake. Sada da bude tu malo interesantna priča, i Jasmina, kada je odlučila da ode iz Kragujevca, ona dolazi u Bačku Palanku, a nikog nije znala. To je malo neobično i za muškarca, a posebno za ženu. Međutim, što se Dragana tiče, njegovo zanimanje je apsolutno nepoznato. Neki kažu da je on sam sebe izdržavao tako što je išao i obavljao neke sezonske poslove kada je vreme nekih poljoprivrednih radova, jer se u okolini Bačke Palanke zaista
puno obrađuje zemlja i najvjerovatnije je tamo radio u tim poslovima skupljanja šećerne repe, suncokreta, bostana i svega ostalog kako ide sezonski koja kultura za kulturom da se skuplja. Sada, najvjerovatnije da on kao izbeglo lice, pošto se tako vodio, da je primao i neku pomoć, i finansijsku, a i u smislu dobijanja nekih paketa i tome slično. Stanovao je i po nekim kolektivnim smeštajima, ali ono što je poznato, da kada je počeo vezu sa Jasminom Davidović, oni iznajmljuju stan i žive u tom iznajmljenom stanu. Po pričama nekih njihovih poznanika, živeli su pune 3 godine zajedno. Kakav je interes Jasmina imala da živi sa ovim čovekom, koji je faktički uvek bio dekintiran, nije imao stalni posao, niti sigurna primanja, a voleo je pritom i da popije. Mnogi ljudi koji su ga znali, govorili su za njega ni manjeg čoveka, ni većeg zla. Šta je ona u njemu videla, ja to sada ne znam. Prvo, 11 godina stariji. On je rođen 1952. godine. Ajde, ta razlika u godinama može da se onako i progleda kroz prste, 11 godina, pa nije to na kraju krajeva ni tako nešto strašno. On ima 65 godina i po svim nekim pravnim merilima u našoj zemlji on je još uvek radno sposoban. I mogao je da se zaposli i da radi neki sigurni posao, možda u nekom komunalnom preduzeću ili u nekoj tamo šećerani, uljari, ne znam koje sve fabrike postoje u okolini Bačke Palanke. Na kraju krajeva tamo ima bezbroj silosa za raznorazne žitarice. Mogao je da se zaposli i da radi tamo kao fizički radnik. Ako je sposoban da ima mladu ženu, onda je sposoban i da radi, brate. Sada, mnogi kažu da ta njihova veza je bila jako turbulentna. Uopšte nije bilo tu neke ljubavi, niti romantike. On je bio paranoično ljubomoran na Jasminu. Ne samo što je ona mlađa, ne samo zato što je ona višlja i krupnija od njega, nego on je stalno tražio da ona ostavlja posao na jednom mestu i da nađe posao u drugoj pekari. Tako da je ona u ovom malom gradu za svega 3-4 godine promenila 4-5 tih pekara. Sve zbog ovog čoveka, znači zbog Dragana Rikanovića. Jer on je uvek govorio, sada počeli su zbog tebe da dolaze neki ljudi koji kao navodno važe za neke kazanove i švalere u Bačkoj Palanci, počeli su zbog tebe da dolaze da kupuju burek, a ranije nisu uopšte jeli burek, jeli su samo ćevape po kafanama i pili su alkohol i jurili konobarice. Sada odjednom počeli da jedu žužu i burek. To je sve zbog tebe. I Jasmina se uvek branila, ma daj čoveče, Dragane, šta ti je, mislim, nemam ni sa kim ništa, a na kraju krajeva pekara je javni objekat, svako može da dođe. Između ostalog i u Kragujevcu dok sam radila, znam iz iskustva da ljudi posle neke pijanke, ako ostanu duže do same zore u nekoj kafani, vole da odu ujutru na vruć burek. Ne vidim ništa šta je tu čudno u tome. Međutim, Dragan je bio onako uporan i stalno je insistirao da Jasmina menja posao. Sada, ako bi Jasmina uspela da ga ubedi da nema ni sa jednim od tih mušterija nikakvu šemu u smislu nabacivanja ili flertovanja, Dragan je išao dotle da bi rekao, pa znaš šta, ako nemaš ništa sa nijednom mušterijom, onda si sigurno zaljubljena u gazdu pekare. I Jasmina je, da bi izbegla te sve svađe, sukobe sa Draganom, ona je nekoliko puta i promenila posao. I mislim da je tu pravila veliku grešku. Jer jednom, ako popustite ludaku i uradite nešto kao da bi ga zadovoljili, on posle traži nešto veće od vas i sve veće, veće, veće i veće. Znači ono ide prvo prst, pa ruka, pa na kraju ide glava. I znači njegovi su zahtevi bili onako suludi i kada je počela da radi
i na zadnjem radnom mestu u pekari Milaneze, iako je vlasnik pekare zaista mlad momak, on je u tom trenutku imao 30 godina, ima mladu i lepu suprugu, ne zanimaju ga radnice, živi savremenim životom, bavi se sportom, ne pada mu ni na kraj pameti da sada dolazi u pekaru, da glumi tamo nekog Kazanovu i da spopada radnice. On je i sasvim jedne druge priče bio momak i nije on kao Slavko Štimac tamo da napada Jagodinku Simonović na radnom mestu. To je nešto sasvim drugo. Dečko je pre svega 15 godina mlađi od Jasmine. Međutim, Dragan je počeo da napada Jasminu da ona najverovatnije flertuje i sa novim gazdom. Ona je tek počela da radi u pekari Milaneze, radila je nekih nepunih mesec dana i njoj je pukao film i rekla je Draganu: Dragane, ja od ponedeljka neću da te vidim u stanu. Ili izlaziš ti iz stana ili odlazim ja. I sada Dragan, da bi onako ispao pravi baja, kako je on u pravu, on se spakovao, uzeo te neke svoje stvari u jedan kofer i izašao je iz stana. Međutim, nije se završilo na tome. Dragan počinje da spopada Jasminu, da je non stop zove telefonom, da je prati, da dolazi kod nje na radnom mestu u pekari Milaneze, da sedi onako naslonjen o pult i dok jede burek on posmatra ko sve dolazi tu da kupi hleb, da on proceni ko bi mogao da bude potencijalni švaler ili neko ko flertuje sa njegovom Jasminom. Ovakvo njegovo ponašanje je karakteristično i specifično upravo za one besposlene muškarce koji ništa ne rade i koji nemaju nikakvu drugu brigu sem navodnih ljubavnih jada, kako oni govore. Ovo što je on radio dokazivalo je u stvari da je on besposličar i da je bio paranoično ljubomoran na svoju bivšu partnerku, ali ja taj njihov odnos i zajednički život ne mogu da smatram bračnom zajednicom. To je ipak bila veza privremenog karaktera i najverovatnije je da je Jasmina u ovom čoveku videla neku utehu i tražila je mušku ruku da ima pored sebe, mada, kažem, po nijednom parametru ja ne bih mogao ovog čoveka da karakterišem da je on na bilo koji način bio nešto sposoban da bi oduševio Jasminu u smislu evo ja ti pružam neku sigurnost. Prvo, fizički je odavao zaista čoveka koga malte ne niko ne primećuje. Bio je visok nepunih 1,60 m, za razliku od Jasmine koja je bila preko 175 cm. Zatim, nema stalni posao. Čovek koji je bio sklon alkoholu. Uvek je imao preko 1 promil alkohola u sebi. Ne mogu da skapiram Jasminu da je ona, pored takvog čoveka, osjećala neku sigurnost. Doduše, Jasmina je pokušavala da sa ovim novim partnerom nema istu vezu i nema isti brak kakav je imala sa prethodnim partnerom u patrijarhalnom smislu. Na to ukazuje i sama činjenica, odnosno po Draganovoj izjavi doduše, da njih dvoje nikad nisu imali ni jednu svađu za te 3 godine. Navodno su se samo nekada svađali oko toga ko će da opere suđe. I da bi rešili taj problem ko će da opere suđe, oni bi odigrali partiju tablića i onaj ko izgubi na kartama, on bi prao suđe. U svakom slučaju, malo neobičan način da se dođe do onoga ko će da opere suđe. Mislim, obično se računa, ajde, to će da opere domaćica. Međutim, ja mislim da je Jasmina išla i da se držala u stvari te logike, eto ja imam stalni posao, radim u pekari, dolazim umorna, pa može on valjda da opere suđe. Ja i onako skuvam taj ručak. I ja zaista ne vidim zašto je uopšte Dragan diskutovao oko toga ko će da opere suđe. On je sam trebao da kaže, Dušo, evo sad ću ja da operem suđe, ti si donela
hleb, donela si burek, trebao je da poštuje bar taj njen hleb. Jer to što je on mislio da se ona švaleriše i da flertuje tamo sa nekim ljudima je krajnji njegov bezobrazluk. Jer čovek koji jede nečiji hleb, a pritom mu prigovara da dok taj isti hleb zarađuje, flertuje tamo sa nekim, je zaista velika bitanga i veoma nezahvalan. Zamislite da vi hranite kućnog ljubimca i da vas taj kućni ljubimac bez razloga ujede. Kako biste se vi osjećali? I da li biste i dalje tog kućnog ljubimca hranili ili biste ga dali tamo u neko prihvatilište za životinje? Sad Jasmina nije mogla da ostavi Dragana u nekom tamo azilu za životinje i da čeka red na uspavljivanje ili na kastriranje. Ona je brinula o Draganu i brinula je sve dok je imala to nešto malo živaca koje je čuvala za neke bolje dane. I kada je zaista bila pri kraju tih živaca, ona je odlučila, kao što sam rekao, da ostavi Dragana i da počne život u Novom Sadu. Ona je planirala da odradi tamo negde do septembra meseca ili do oktobra, kako se dogovorila sa vlasnikom pekare i kako bi nešto uštedela malo više novca, da ode za Novi Sad. Čak je i razgovarala sa vlasnikom pekare da je on preporuči nekim svojim poznanicima u Novom Sadu koji drže isto pekare i da je zaposle. I ja mislim da bi se to tako i desilo. Međutim, Dragan, verujući da ona sada planira da ode za Novi Sad, zato što je našla neku ljubav, neku simpatiju koja možda živi i radi u Novom Sadu, a u Bačku Palanku dolazi samo radi vikenda ili da bi obišao roditelje ili neke rođake i da je on tu stupio u kontakt sa Jasminom dok je onako izlazio iz nekog kafea i dok je jeo vruć burek, rekao je neku priču u smislu: gospođo, da li ste slobodni? Jesam. Razmenili su telefone i on je odmah napravio neku svoju rekonstrukciju budućih događaja. On je već video svoju bivšu partnerku pred oltarom za venčanje. I sada Dragan u toj svojoj paranoji i u svojoj toj bolesnoj mašti zamišlja svoju bivšu partnerku kako ona te svoje sposobnosti kulinarske i pekarske, a na kraju krajeva i tu svoju ljubaznost, i ne samo ljubaznost, nego i telo, deli tamo sa svakim nekim ko prođe kroz tu pekaru gde ona radi. Malte ne ko da je Jasmina tamo bila na prodaju, a ne tamo đevrek, burek ili pogačica sa švarcima. Možete da zamislite jednog besposličara koji je bio dosta omamljen od prekomerene konzumacije alkohola. Jer kao što sam rekao, pored Jasmine, Dragan je imao još jednu veliku ljubav, a ona se zvala Rakija. Dragan i dalje glumi privatnog detektiva, prati i uhodi svoju bivšu partnerku Jasminu, bez obzira što više ne stanuju zajedno u istom stanu. Ko zna gdje je Dragan u tom periodu i stanovao, možda je spavao ispod nekog mosta ili tamo u nekoj šupi na nekom stovarištu, ali ja mislim da to praćenje i to uhođenje Jasmine nije počelo od trenutka njegovog izlaska iz zajedničkog stana. Ubeđen sam da je on nju pratio godinama. Jer kako bi on sada mogao da zna tačno imena svih njenih poznanika, mušterija, prijateljica, ko je šta od komšija njoj rekao u smislu nekog komplimenta. I sada kada bi to čuo Dragan, on bi odmah video, znači, gomilu i masu tih nekih ljubavnika kako čekaju njegovu Jasminu, kako bi im ona umesila neku kiflu, pogačicu sa čvarcima, neki salčić, puslicu i onda da im onako podeli poljubac. I Dragan je onako malte ne revolucionarno i preteći govorio Jasmini: zapamti, Jasmina, sve su pite pitice, samo je burek pitac. I to praćenje i filozofiranje
Dragana eskaliralo je 20.6.2017. godine. Dragan je odlučio da tog dana pojede jedan burek u pekari Milaneze, koja se nalazi u Proleterskoj ulici u Bačkoj Palanci, i ne samo da je odlučio da pojede tamo pravi onaj burek sa mesom, on je poneo i nož koji je imao sečivo 15 cm. Najverovatnije je mislio da tamo imaju u toj pekari Milaneze tupe noževe i on je poneo nož kako bi on seckao onaj burek i kako bi ga uživao na svoj način. Kako to znaju da rade samo Bosanci. Ono sa uživanjem da pojede burek s mesom. I došao je prvo u 10 sati u pekaru Milaneze. Jasmina je radila, ali je tu bila i njena koleginica. On je uzeo hleb, video je ko sve tu dolazi da kupuje hleb, čuo je opet gomilu tih komplimenata koji su bili upućeni i Jasmini, a i njenoj koleginici koja je tu radila, a na račun njihove ljubaznosti. I on je sve to tumačio na svoj način, gledao je ko šta kaže, nešto se sav pomerao, migoljio, kao da malte ne hoda po nekim jajima i rekao je vratit ću se kasnije da pojedem burek, a sada idem kao nekom prijatelju da odnese hleb. I otišao je. Nije ga bilo nekoliko sati. A zašto ga nije bilo nekoliko sati? Zato što je čuo Jasmininu koleginicu kada je rekla da će ona da ode ranije, oko 12 časova, i Dragan je znao da će Jasmina od 12 pa do 16 časova biti sama u pekari. A u 16 časova dolazi druga smena, a i majstori koji pripremaju te bureke koje mese i svašta nešto. I onda je on rekao, dobro, doći ću ja kasnije, a u stvari je zacrtao sebi da dođe tamo negde oko 1-2. I to je i uradio. I oko 14 časova Dragan ulazi onako mangupski u pekaru, visok metar i žilet, jedva se vidi iza onog pulta, maše tamo kao neki hobit, naručuje osminu bureka jer četvrtina je velika za njega, naručio je čitavih 125 grama bureka. I sada Dragan dok je jeo taj burek, on je onako ljackao, posmatrao Jasminu i zamišljao je najverovatnije kako bi bilo lepo da uživa i sa Jasminom, a ne samo u tom bureku. I rekao je, dušo moja, napravila si ne dobar burek, nego ovakav burek ja mislim da nema nigde na svetu. Nisam jeo bolji burek, stvarno si pravi majstor, ljubim ti te tvoje zlatne prstiće, tvoje bele ruke. Evo, ako prihvataš moj poziv, ja te pozivam da odemo večeras na jednu lepu večeru i da porazgovaramo o nama. I sada Jasmina ga onako sluša, prosto ne može da veruje šta sluša od čoveka i kaže, ajde bre, Dragane, ostavi me, nemam nameru sa tobom da idem na bilo kakvu večeru. Ne želim da idem na večeru, još manje da pričamo o nama, jer nemam nameru da se mirim sa tobom. Želim da idem za Novi Sad. U toku jeseni odlazim iz ovog grada i neću baram da te više gledam. Idem u veliki grad, tamo ću naći drugi posao, druge preokupacije, a na kraju krajeva planiram da se posvetim malo više ćerkama. Više mi je tebe previše i neću više da se brinem o tebi i da te slušam. I sada, Dragan kada je to čuo, najverovatnije da bi on odmah nasrnuo tu na Jasminu, međutim, tada je baš ušla jedna gospođa, kupila je hleb, čula je da se njih dvoje nešto raspravljaju u vezi večere, da je Dragan poziva na neku večeru i ona je sve to onako iskulirala, zahvalila se Jasmini na hlebu, uzela je još tu nekog peciva i rekla je, draga, vidimo se sutra u isto vreme, želim ti svako dobro. Okrenula se i izašla. I prilikom odlaska ispod oka je samo pogledala Dragana i videla je kako je u njegovim očima dosta besa i zlobe. I primetila je
da se osjeća u vazduhu miris rakije, jer je Dragan pre nego što je došao na burek popio ko zna koliko tamo neke dudovače ili neke druge rakije i brlje koja se pije iz ko zna kojih destilerija. I Dragan posle tog odbijanja Jasmininog odlučio je da izađe i on iz pekare. Izlazi i staje do samih vrata i onda rukom poziva Jasminu da izađe kako bi joj nešto važno rekao. I Jasmina pravi veliku grešku, izlazi i nije primetila da je Dragan izvukao nož koji je bio zadenut o kaiš na njegovim leđima i kako je ona prilazila, on je velikom silinom, znači svom snagom, taj isti nož zario u njen stomak. I ne samo da je zario taj nož, on ga je zaokrenuo u njenom stomaku i kada se rez našao prema grudima, on je povukao na gore. Malte ne je iskasapio, odnosno rasporio nesrećnu Jasminu kao neku životinju. A potom je zadao još jedan udarac u stomak i Jasmina je tada pala na kolena pred već poludjelim ubicom Draganom. I on se nije zaustavio. Taj isti nož punom snagom, iz punog zamaha, zario je u vrat ove nesrećne žene. I taj zapravo udarac u vrat je bio sudbonosan, odnosno smrtonosan, jer je tim zamahom i sečivom presekao njenu levu karotidu. Od velikog krvarenja žena je odmah pala u nesvest, a Dragan je, valjda verujući da će se spasiti na neki način, okrenuo se i otrčao. Otrčao je, napustio je samo lice mesta, neko je ubrzo prošao, video je svu krvavu i nesrećnu ženu kako leži, zapravo Jasminu, pozvali su hitnu pomoć koja je ubrzo stigla. Ukazali su joj pomoć odmah u hitnoj službi u samoj Bačkoj Palanci, a odmah posle toga je upućena na kliničko-bolnički centar u Novom Sadu. Nesrećna žena je odmah po prijemu na kliničko-bolnički centar u Novom Sadu i preminula, usled velikog gubitka krvi. Bila je faktički iskasapljena. Njoj je bilo zadato 3 smrtonosna udarca nožem koji je imao sečivo 15 cm. Policija je odmah znala da je ovo ubistvo izvršio Dragan Rikanović. Odmah posle nekoliko sati pronašli su i Dragana Rikanovića, priveli su ga u policijsku stanicu u Bačkoj Palanci, on je ćutao, posle toga su ga prebacili za Novi Sad, u upravi policijske stanice je i dalje ćutao. Posle 48 sati policijskog zadržavanja izveden je pred javnog tužioca koji mu je uzeo izjavu i odredio mu je pritvor do 30 dana. Dragan se branio, odnosno dao je izjavu koja je malte ne suluda. Rekao je da nije on ubio Jasminu, nego da je Jasmina Davidović pred njim izvršila samoubistvo. Tako što je otela Draganov nož, ubola se 2 puta u stomak, a onda i 3. put u vrat. Mislim, ja stvarno ne znam ni jednu ženu na ovom svetu koja bi izvršila takav vid samoubistva. I ne znam zbog čega bi uopšte izvršila samoubistvo. A i da je uradila to, ne znam zašto bi onda Dragan uzeo taj isti nož, odneo ga i bacio ga neznano kud. Toliko je bio potresen tim događajem da je nož bacio i nikada nije isti pronađen. I toliko je bio potresen da nije pozvao čak ni hitnu pomoć, iako je imao mobilni telefon. A sve vreme godinama tvrdi kako najviše na svetu voli Jasminu. Sada, ako nekoga volite, zašto planirate da ga ubijete? I zašto ga ubijete na kraju? A ako ste ga ubili, zašto lažete da je žrtva malte ne kriva i da je ona izvršila tobože suicid? Mislim, prosto da ne veruje čovjek. I sada, posle 6 meseci istrage, počelo je
i suđenje Draganu Rikanoviću. Optužnica je bila podignuta po članu 114, znači optužen je za teško ubistvo sa umišljajem, što smatram da je ispravno. Tužilaštvo je ispravno postupilo i tužilaštvo je tražilo 40 godina zatvora za ovog čoveka. Suđenje je trajalo godinu dana. 26. marta 2018. godine donešena je prvostepena presuda po kojoj je Dragan Rikanović osuđen na 30 godina zatvora. Kao olakšavajuća okolnost uzeto mu je to što je on bio zaljubljen u Jasminu Davidović, što nije mogao da živi bez nje, što je izrazio kajanje, rekao je da on jako pati zbog njene smrti, iako je on nije ubio. On i pred sudom laže da nije ubio Jasminu Davidović. Kaže, eto, ja je nisam ubio i to je prava istina. Ali ako vi kao sud kažete i tvrdite da sam ja nju ubio, ja ću se njoj izviniti ako me vi pustite. Ne znam šta je time hteo da kaže ovaj suludi čovek. Mislim, ne znam kako da ga nazovem. Dragan je znači osuđen na 30 godina zato što je star, ne vidim zašto je star. To mu je olakšavajuća okolnost. Ima 65 godina. U njegovim godinama još uvek su ljudi u radnom odnosu. I još uvek su vojni obveznici trećeg poziva. On je radno sposoban čovek. Ne vidim šta se njemu uzima kao olakšavajuća okolnost. Nećete mi verovati, ali ja sam pre neki dan u gradskom prevozu video vozača autobusa koji ima 72 godine. Baš sam ga pitao, prijatelju, koliko imaš godina? I on mi je rekao 72. I ne znam, ako on sada nekog zgazi usput i krivije, da li će mu se uzeti kao olakšavajuća okolnost to što on ima 72 godine i nikoga neće osuditi. Mislim, pošto je najveća kazna kod nas za saobraćaj 8 godina, znači maksimalno možete da ga kao starog čoveka osudite na 6 meseci. Ili možda uslov, da je razumem. E sada, ja zaista ne mogu da shvatim sud koji donosi takve presude. U Sjedinjenim Državama za ovako nešto bio bi osuđen na 5 doživotnih robija. Pa i ako neki presednik želi da ga pomiluje, može da mu izda pomilovanje samo za 1 doživotnu robiju, ne može i za one ostale 4. Ali mi, eto tako, imamo neki svoj fazon, tumačimo zakon kako smatramo da je on onako najbolji za građanstvo i nekada zaista donosimo neke presude koje uopšte nisu stimulativne, da utiču stimulativno na eventualne počinioce. Već donose neke presude koje ne obeshrabruju eventualne počinioce, nego malte neko da utiču stimulativno na njih. Malte ne kao da ih forsiraju bez problema, vi možete da uradite neko krivično delo, dobit ćete malu kaznu zato što nemate napunjenih 21 godinu ili imate 65 godina. Pa šta ako ima 65 godina? Trebao je da dobije maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora, bez prava na bilo kakvo pomilovanje ili skraćenje. Ovaj čovek je ubio majku 3 dece. Ovaj čovek je ubio jednu divnu ženu koju su voleli ljudi koji su kupovali hleb kod nje i pecivo. Ona je svojim rukama hranila ljude. Ona je širila ljubav kroz taj posao. Ona je zračila pozitivnom energijom. Ona je bila jedna napaćena duša, ali je volela život i volela je ljude. I ona nije bila materijalista. Zato je i pružila šansu ovom maltene nepostojećem čoveku. On nema ni č od čovečnosti. Ovaj čovek ne samo da je bio mali svojim rastom, on je bio jedna nula od čoveka i ubio je jednu predivnu ženu. Uništio je jedan život.
i pritome nije pokazao ni jednu trunku kajanja. I sada mi hoćemo da iskorenimo femicid. Kako, na koji način? Ovo što je on uradio nije klasičan femicid i nije nasilje nad bivšom ženom. Ovo je jedan vid terorizma i posebno bi voleo da sud uvede jednu novu sankciju i jedan novi vid suđenja za ovakav vid ubistva na javnom mestu, koje su faktički egzekucije na javnom mestu u vidu terorizma, jer unose veliku uznemirenost u javnosti. Setimo se samo one likvidacije na javnom mestu u Pirotu i da ne nabrajam još desetine koje smo obradili posle toga. Kada neko ubije nekog na javnom mestu, treba da bude suđen i zbog terorizma. I nema tu imao je ovoliko godina, imao je onoliko godina. I da imaš 10 godina, ako si na javnom mestu izvršio čin terorizma, treba da se prema tebi ophode kao prema teroristi. Na ovu presudu je uložila, znači, žalbu i odbrana, koja je bila po službenoj dužnosti. Odbrana je tražila da Dragan Rikanović bude osuđen maksimalno 15 godina, odnosno za obično ubistvo, jer je navodno izvršio ubistvo iz emocija nad bivšom partnerkom. Međutim, i tužilaštvo je uložilo žalbu. Ono je tražilo 30 godina i nisu hteli da prihvate nikakvu opciju obaranja člana 114 na član 113 i da se Draganu Rikanoviću sudi za obično ubistvo. Tvrdili su da ovo što je on uradio je sa krajnjim umišljajem i ja sam ubeđen da je to zaista tako. I apelacija u Novom Sadu je potvrdila 30 godina, tako da se Dragan Rikanović nalazi na izdržavanju zatvorske kazne u Sremskoj Mitrovici. Osuđen je, znači, na 30 godina zatvora. Ja o ovom događaju nemam više šta da kažem, osim da vas zamolim da u svojim komentarima napišete da li se slažete sa mnom da ovakva ubistva na javnom mestu treba da budu tretirana kao terorizam ili ne. Ako imate neko drugo mišljenje, molim vas, napišite. Ja vas do sledeće čudne priče pozdravljam i stop nasilju nad ženama.